Večeras će biti otvorena izložba pod nazivom Inspirisan kubom. Nalazimo se u maloj galeriji Lupuca, to je galerija mog udruženja, znači Lupuc je u pitanju, i ovom prilikom je opus koji je rađen tehnikom ulja na platnu, koji je inspirisan to kubom. Ja sam obišao 4 grada i 2 obale. Atlantski okean, Karibsko more, Havana, Trinidad, Santa Clara koja je u središnjem delu Kube i Varadero. Havana je predivan, prelep grad, međutim ono što je meni nekako ono bolo oči, predivne građevine koje su zapuštene usled svih ovih sankcija koje imaju po meni previše dugo. Starac i more, kao što vidiš, su onako dominantne figure iz tog mog perioda. Muzičari, poprilično, i ja sam sam muzičar, jedna je čak slika završila kao naslovna strana jednog omota muzičkog. Moj prijatelj je izdao album. Eto, to je neki sled događaja koji mene interesuo, salsa, ples, kubanke, cigarete, sve ono što ide uz kubu. Što je mogu po meni sjajno. Mislim da odražava šta je Havana, šta je Kuba. I meni bi bilo drago da svi koji prate Kubu i pogotovo ovu emisiju, da dođu kod nas i da uživaju taj duh i taj ambijent. Jer nismo mi bogata zemlja, ali duhovna zemlja jeste u svakom slučaju. Ja uvek to kažem, srpski i kubanski narodi su slični. Mada je Srbija u Evropi, mi smo na Karibima, ali opet to je čudno kako reagujemo isto na, mislim, na sve, otvoreni, srdačni, uvek to ponavljam, veseli. I onda, zato se slažemo vrlo dobro. Ja lično, znači mogu da pričam samo u svoje ime, sam jako spontan. Ja nemam u glavi konkretno šta će da izađe, znači finalno imam u mozgu, krećem. Od platna nabacam boje i onda vidim nešto u tome i tu pravim neku realizaciju. Volim da se igram koloritom, volim da se igram odnosno svetlost i tamo, znači to me onako fascinira i eto, nadam se da se i ljudima to dopada. Prošle godine je bila izložba pod nazivom Dvorište. Srpska, naša dvorišta, isto kroz prizmični pogled, eto, mog gledanje te stvari. A nadalje, eto, meni je sad, planiram da putujem malo i nekako mi umišljima da upravo ta neka putovanja pretočim na platne i da mi to bude dalje neki put, da se bavim nekim, eto, sličnim temama.